pomenute već nepoverljivosti granica. Pazite, to je jedna strahovito loša politika koju je vodila Srbija, odnosno Savezna Republika Jugoslavija u početku, gde su iz neke neoprostive nemarnosti engleski originalni tekstovi bili ili loše prevođeni na naš srpski jezik, ili prevođeni ofrlje, da izvinete na izrazu, gde je uvek u tekstu stajalo boundary border, a mi smo to prevodili kao administrativna linija. Znači, radilo se o tome da su već od samog početka međunarodne snage krenule da nam podmeću mala, sitna, kukavičja jaja, neprimetna, a uvek je svaki tekst bio praćen još dodatkom da u slučaju nekakvog nerazumevanja i tako dalje, jedino je važan tekst i verzija u originalu na engleskom jeziku. Nažalost, mi danas u Skupštini Republike Srbije takođe imamo gomilu međunarodnih ugovora sa raznim državama i ako vas ne mrzi pa odete tamo pa pogledate šta ćete naći, naći ćete nešto da ne znate šta vas je snašlo. Ne znate šta vas je snašlo, znači u tim prevodima na srpski jezik i na engleski jezik, koji je jedini važeći u slučaju spora, su ogromne razlike u prevodu. Meni do dana današnjeg nije jasno kako je do toga došlo i zašto je do toga došlo, pogotovo zato što sam odmah u startu nadležne organe ove države upozorio na to minsko polje. Na to minsko polje.